super derbi i lepa utakmica, mnogo golova, sigurno da i ambijent je bio super i navijači Partizana se vratili na stadion, stvarno je bilo prelepo igrati. Šta da kažem još? Dobra utakmica, mnogo šansi, mnogo golova, vidjeli ste sami, sve je bilo super. Bio si jako inspirisan, dao si 2 gola, pišemo o te situacije, bilo je vrlo interesantno. A ne mogu se sjetiti sa situacija, još sam pod utiskom, tako da ne mogu se sjetiti situacija. Bio sam inspirisan, sigurno da velike utakmice da me jako inspirišu i imam veliki motiv da igram protiv Partizana i evropske utakmice. Bilo su veliko očekivanja, mislim da smo opravdali očekivanja i mi i Zvezda. Vodili smo igru, znači 90 minuta, imali svaku svoje šanse, mislim da smo bili za nijansu bolji. Ali znači nerešeno, mislim da je neki realan ishod meča. Tako da zadržavamo tu našu prednost i ćemo znači, svaku utakmicu da vodimo igru i da održimo tu prednost. Znači. Koliko si zadovoljan debijem derbiju? Koliko sam zadovoljan debijem? A dobro, zadovoljan sam, nismo izgubili. Kako si zadovoljan igrom odbrane, s obzirom da je Zvezda nekoliko puta dobro prošla? Dobri pojedinci, znači koji znaju da naprave razliku. Zadovoljan sam našom igrom, znači u potpunosti. Mi igramo znači, ofanzivno, tako da i odbrana trpi, ali mislim da smo dosta dobro odradili posao. Najviše danas što su uživali, to su gledalci, znači stvarno je bilo fenomenalno igrati pod ovakvim ambijentom, sigurno utakmica lepa, jednostavno što se naše igre tiče, mislim da imali smo više loptu u posedu, jednostavno stvarali smo šanse, bukvalno 2 puta smo gubili i vadili se, znači, ajde ne kažem iz mrtvih, jednostavno stizali smo tu prednost, imali smo posle, bukvalno drugo poluvreme smo krenuli i odlučili, mislim da smo počeli utakmicu malo uplašeno, ne znam iz kog razloga, ali eto drugo poluvreme smo se znači trgli, naravno čestitke svim saigračima, naravno navijačima koji su bili fenomenalni na tribini, koji su bukvalno bili, još što kažu, 12 igrač, jednostavno ostaje žal za tom pobedom posle koliko 5 ili 6 godina što nema pobede na domaćem terenu, ali dobro, opet mislim da titule se ne uzimaju u derbiju, jednostavno titule se osvajaju na tim takozvanim manjim utakmicama, jednostavno ostali smo bukvalno na istoj toj razlici od 9 bodova, jednostavno mi idemo dalje, ja sam rekao i pre utakmice, znači da bi nama bod odgovarao, što naravno ne znam če smo mi igrali na bod, jednostavno nismo išli na pobedu, ali kažem, eto 2 puta smo gubili, uspeli da stignemo i to je to. Pa dobro, Dijara je prošao odlično, ja sam se izvukao sa strane, povratna je uslijedila, ja sam otvorio nogu u dalje ugao. Mislim da je viđena jedna veoma lijepa utakmica sa puno šansi i puno lijepih golova. Mislim da smo dominirali tokom cijele utakmice i premijeli, oni su se uglavnom oslonili na kontre, postigli ta 2 gola.
I eto, šta da kažem, sad ostaje prednost ista. Mi već mislimo na sljedeću utakmicu protiv Smedereva, gdje će isto biti veoma teško. Atmosfera je izuzetna, eto, to sam zaboravio da kažem. Zahvalio bih se svim navijačima koji su nas bodrili do posljednjeg minuta. Žao mi je što im nismo vratili pobjedom, ali eto, ja se nadam da ćemo možda neki sljedeći put. Problema u prvih pola sata, nismo nikako uspostavili tu igru koju smo trebali da uspostavimo. Zvezda je stvarala svoje šanse, iskoristili su tu jednu i tek posle toga počeli smo da igramo. Drugo polovreme smo odigrali mnogo bolje, dva put smo se, da kažem, vraćali u život i kad se sve sabere i oduzme, ja mislim da je rezultat realan. Pa dobro, u prvom polovremenu bilo je šansi. Loše smo počeli utakmicu, kaznili su nas sve to iste polu kontre, grešili smo dosta u sredini i sigurno da to moramo da ispravimo u skorije vreme. Oba puta sam imao, oba puta ušao, šta da radim. Guramo dalje. Po isključenju sudija je besprekorno obavio svoj zadatak danas, stvarno je nije napravio nijednu grešku, mislim da je sve bilo na nivou i mislim da nema razloga se žalimo na suđenje, sve je bilo fenomenalno. Pa dobro, mislim da smo uspeli da dokle toliko opravdamo ulogu favorita, jeste da smo gubili 2-0, uvek smo jurili golne razlike. Uspeli smo da stignemo šteta, imali smo šansi da pobedimo. Šta je tu je najbitnije i da nismo izgubili. Idemo, nastavlja se trka, ništa nije rešeno.